Devojčice, ti i ja treba da postanemo jedno. A možeš, pošto da ne mogu, ajde. Devojčice... Izvini, Nema veze, baš. Lako, samo smireno, ajde. ti i ja bi trebali da postanemo... Dublje. Dobar je, kao da se obraća tetkici u Poreskoj. Jedno. Polako, nemoj da tu hapse zbog seksualnog uznemiravanja, si normalno. Ček samo ja. Eto, samo da stišno, Alo, bubice, buntovnice, gde si? Pomagaj, čoveče, izgleda mi riknuo komp. A ne znam, ja ga uključimo, nešto zapišti i ništa, ugasi se opet. A ovaj serviser mi se ne javlja, ne znam šta da radim. Crko komp. Pa ja jedino mogu da ti kupim nov. A imam emisiju za 2 sata, mislila sam da imaš nekog servisera. I šta je sa kompjuterom? Izvini, upali se pa se ugasi. Dobro ti ide, nastavi. S kim pričaš ti? Žile, Žika, Nikolin drugar. On je tehničar informatike. Inženjer. Daj, dovedi mi Žiku, molim te mi rešite ovu situaciju. Dobro, ajde dolazim, ajde, ćao. Aj, ćao. Ništa, Žile, idemo kod Krisa, ona ti je ekspert za te ljubavne probleme. To idemo. Samo uzmem jaknu, sad ću dođem.